Poglavlje 26. The Poets. Tahsin Mim. Ovo su reči i dokazi jasne knjige. Zar ćeš sebe da upropastiš zato što oni neće da poveruju? Kad bismo hteli, mi bismo im sa neba poslali znak pred kojim bi se oni povinovali. I njima ne dođe ni jedna nova opomena od svemilosnog, a da se od nje ne okrenu. Oni poriču, pa stići će ih sigurno posledice onog čemu se izruguju. Zar oni ne vide kako činimo da iz zemlje niče raznovrsno plemenito bilje? To je zaista dokaz, ali većina njih ne veruje. A tvoj gospodar je, zaista, silni i milostivi. A kad je tvoj gospodar pozvao Mojsija, idi nasilničkom narodu, Faraonovom narodu, ne bili postali bogobojazni. Mojsije reče, gospodaru moj, bojim se da me oni u laž ne uteraju. I da mi u duši ne postane teško, i da mi se jezik ne saplete, pa daj poslanstvo i Aronu, da mi pomogne. A prema njima sam se ogrešio, pa se plašim da me ne ubiju. Neće, reče Allah, idite obojica sa našim dokazima, mi ćemo sa vama da budemo i slušamo. Idite Faraonu i recite, mi smo poslanici gospodara svetova. Dopusti da Izrailjevi sinovi pođu sa nama. Faraon reče, zar te među nama nismo odgajali dok si bio dete i zar među nama nisi proveo tolike godine svoga života? I uradio si ono što si uradio i još si nezahvalan. Ja sam onda ono uradio, a u zabludi sam bio, reče Mojsije. A od vas sam pobegao zato što sam se vas bojao. Pa mi je gospodar moj mudrost darovao i poslanikom me učinio. A dobročinstvo koje mi prebacuješ da nije to što si Izraeljeve sinove porobio? A ko je gospodar svetova? Upita Faraon. Gospodar nebesa i zemlje, i onoga što je između njih, ako čvrsto verujete, odgovori on. Čujete li, reče Faraon onima oko sebe. Vaš gospodar i gospodar vaših davnih predaka, rekao je Mojsije. Poslanik koji vam je poslat, uistinu je lud, reče Faraon. Gospodar istoka i zapada i onoga što je između njih, ako razumete, reče Mojsije. A Faraon reče, ako budeš priznavao kao Boga nekoga drugog osim mene, sigurno ću u tamnicu da te bacim. Zar i onda kad ti budem nešto što je očigledno doneo? Upita on. Pa daj ga, ako istinu govoriš, reče Faraon. I Mojsije baci svoj štap, kad on prava zmija. I ruku svoju izvuče, kad ona, onima koji su gledali vela. Ova je, zaista, vešt čarobnjak, reče Faraon glavešinama oko sebe. Hoće da vas svojom čarolijom iz vaše zemlje izvede. Pa šta savetujete? Ostavi njega i njegovog brata, rekoše, a u gradove pošalji da sakupljaju. Sve vešte čarobnjake će ti dovesti. I sakupiše čarobnjake u određeno vreme i označenog dana. A narodu bi rečeno, hoćete li da se sakupite? Da budemo uz čarobnjake, ako oni budu pobednici.
A kad stigoše, čarobnjaci upitaše faraona, da li će nama, zaista, da pripadne nagrada ako mi budemo pobednici? Hoćete, odgovori on, i bit ćete tada, sigurno, od onih meni bliskih. Mojsije im reče, bacite ono što želite da bacite. I oni pobacaše svoje konopce i svoje štapove i rekoše, dostojanstva nam faraonovog, mi ćemo sigurno da pobedimo. Zatim Mojsije baci svoj štap, koji odjednom proguta ono što su oni lažno izveli. Čarobnjaci onda ničice padoše. I rekoše, mi verujemo u gospodara svetova. Mojsijevog i Aronovog gospodara. Zar ste mu poverovali pre mog dopuštenja? Viknu faraon, on je vaš učitelj, on vas je naučio čarobnjaštvu, a vi ćete da zapamtite. Podsecaću vam unakrst ruke i noge i sve ću da vas razapnem. Ništa strašno, rekoše, mi ćemo svome gospodaru da se vratimo. Mi se nadamo da će naš gospodar da nam oprosti grehe zato što smo prvi vernici. I mi objavismo Mojsiju, kreni noću sa mojim slugama, ali bit ćete gonjeni. I faraon posla sakupljače po gradovima. Zaista su ovi mala skupina. I razredili su nas. A svi smo spremni. I mi ih izvedosmo iz vrtova i reka. Iz riznica i divnih dvoraca. Eto, tako je bilo, i mi smo dali da to naslede Izraeljevi sinovi. I oni ih, u zori, sustigoše. Pa kad jedni druge ugledaše, Mojsijevi drugovi povikaše, sustiće nas sigurno. Neće, reče on, gospodar moj je sa mnom, on će mi put pokazati. I mi objavismo Mojsiju, udari štapom svojim po moru. I ono se rastavi, i svaka njegova strana je bila kao veliko brdo. I mi onda tamo one druge približismo. Mojsija i sve one koji su bili sa njim spasismo. A one druge potopismo. U tome je, zaista, znak, ali većina njih nisu bili vernici. A, zaista, tvoj gospodar je silni i milostivi. I kazuje im vest o Avramu. Kad je svoga oca i svoj narod upitao, šta to vi obožavate? Oni odgovoriše, obožavamo idole i po ceo dan im se molimo. On reče, da li vas oni čuju kada se molite? Ili, da li mogu da vam koriste ili naškode? Ne, odgovoriše, ali mi smo upamtili naše pretke kako tako postupaju. A da li ste razmišljali, upita on, da su oni koje obožavate? Vi i vaši davni preci. Zaista, moji neprijatelji, ali, to nije gospodar svetova. Koji me je stvorio i on me na pravi put upućuje. I koji me hrani i poji. I koji me, kad se razbolim, leči. I koji će život da mi oduzme, i koji će posle da me oživi. I koji će mi, nadam se, greške na sudnjem danu oprostiti. Gospodaru moj, podari mi mudrost i pridruži me onima koji su dobri.
I učini da me spominju po istini i dobru oni koji će doći posle mene. I učini me jednim od onih kojima ćeš rajske blagodati darovati. I mom ocu oprosti, zaista je bio među zalutalim. I ne ponizi me na dan kad će ljudi da budu oživljeni. Na dan kad neće nikakvo blago, a ni sinovi od koristi biti. Samo će onaj koji dođe Bogu čistog srca, da bude spašen. I raj će da se približi bogobojaznima. A pakao da se ukaže zabludelima. I reći će im se, gde su oni koje ste obožavali. A niste Allaha, mogu li oni sada da vam pomognu, ili sebi da pomognu? Pa će zajedno sa onima koji su ih u zabludu doveli u pakao biti bačeni. I Sotonine vojske, svi zajedno. I oni će, svađajući se u njemu, da govore. Tako nam Allaha, bili smo, zaista, u očiglednoj zabludi. Kad smo vas izjednačavali sa gospodarom svih stvorenja. A samo su nas zlikovci na stranputicu zaveli. Pa nemamo ni zagovornika. Ni bliskog prijatelja. Da nam je samo da se povratimo, pa da postanemo vernici. U tome je, zaista, znak, ali većina njih nisu bili vernici. A, zaista. Tvoj gospodar zaista je silni i milostivi. I Noev narod je smatrao poslanike lažnim. Kad im brat njihov Noe reče, kako to da se Allaha ne bojite? Ja sam vam, sigurno, pouzdani poslanik. Zato se bojte Allaha i meni budite poslušni. Za ovo od vas ne tražim nikakvu nagradu, mene će da nagradi gospodar svih stvorenja. Zato se bojte Boga i meni budite poslušni. Oni rekoše, kako da te poslušamo kada te slede najneugledniji ljudi. Ne znam ja šta su oni radili, reče on. Svi će pred mojim gospodarom, da znate, da polažu račun. A ja vernike neću da oteram. Ja samo javno opominjem. Ako se ne okaniš, Onoja, rekoše oni, bit ćeš sigurno kamenovan. Gospodaru moj, reče on, narod moj me u lažu uteruje. Pa ti meni i njima presudi i spasi mene i vernike koji su sa mnom. I mi smo spasili njega i one koji su bili uz njega u krcatoj lađi. A ostale smo potopili. To je zaista dokaz, ali većina njih ne veruje. A, zaista, tvoj gospodar zaista je silni i milostivi. I narod je smatrao lažnim poslanike. Kad im njihov brat Eber reče, kako to da se Allaha ne bojite? Ja sam vam, sigurno, pouzdani poslanik. Zato se bojte Allaha i meni budite poslušni. Za ovo od vas ne tražim nikakvu nagradu. Mene će da nagradi gospodar svih stvorenja. Zašto na svakoj uzvišici palate zidate, druge ismejavajući? I podižete tvrđave kao da ćete večno da živite. A kad kažnjavate, kažnjavate kao silnici.
Zato se bojte Boga i meni budite poslušni. Bojte se onog koji vam daruje ono što znate. Daruje vam stoku i sinove. I bašte i izvore. Ja se, zaista, za vas bojim patnje na velikom danu. Oni rekoše, nama je svejedno savjetovao ti ili ne savjetovao. Ovako su verovali i davni narodi. I mi nećemo da budemo podvrgnuti patnji. I oni su nastavili da ga uteruju u laž, pa smo ih mi uništili. To je pouka, ali većina ovih neće da veruje. A Gospodar je tvoj zaista silan i milostiv. I Semud je smatrao lažnim poslanike. Kad im njihov brat Salah reče, kako to da se Allaha ne bojite? Ja sam vam, sigurno, pouzdani poslanik. Zato se bojte Boga i meni budite poslušni. Za ovo od vas ne tražim nikakvu nagradu, mene će da nagradi Gospodar svetova. Zar mislite da ćete ovde da budete ostavljeni sigurni? U vrtovima i među izvorima. U usevima i među palmama sa zrelim plodovima. I vi u brdima vrlo spretno klešete kuće. Zato se bojte Allaha i meni budite poslušni. I ne slušajte naredbe onih koji u zlu preteruju. Koji na zemlji nered čine i ne popravljaju se. Oni rekoše, ti si samo opčinjen. Ti si čovek, kao i mi, zato nam donesi jedno čudo ako je istina to što govoriš. Evo, to je Kamila, reče on, ona će da pije u određeni dan, a vi u određeni dan. I ne činite joj nikakvo zlo da vas ne bi stigla patnja na velikom danu. Ali, on je zaklaše i potom zažališe. I stiže ih kazna. U tome je, zaista, pouka, ali većina njih ne veruje. A, zaista, tvoj Gospodar je silni i milostivi. I Lotov narod je smatrao lažnim poslanike. Kad im njihov brat Lot reče, kako to da se ne bojite? Ja sam vam, sigurno, pouzdani poslanik. Zato se bojte Allaha i meni budite poslušni. Za ovo od vas ne tražim nikakvu nagradu, mene će da nagradi Gospodar svetova. Zašto vi, mimo svih svetova, sa muškarcima imate polni odnos? A svoje žene, koje je za vas stvorio vaš Gospodar, ostavljate. Vi ste ljudi koji prelaze svaku granicu zla. Oni rekoše, ako se ne okaniš, o Lote, bit ćeš sigurno prognan. Ja se grozim toga šta vi radite, reče on. Gospodaru moj, sačuvaj mene i moju porodicu od onoga što oni rade. Mi smo sačuvali njega i njegovu porodicu sve. Osim starice koja je ostala sa onima koji su iskusili kaznu. A zatim smo ostale uništili. Spustivši na njih kišu a strašne li kiše za one koji su bili upozoreni. To je zaista dokaz, ali većina njih ne veruje. A, zaista, tvoj Gospodar je silni i milostivi.
i stanovnici Ejke su ugonili i poslanike u laž. Kad im Jofor reče, kako to da se Alaha ne bojite? Ja sam vam, sigurno, pouzdani poslanik. Zato se bojte Alaha i meni budite poslušni. Za ovo od vas ne tražim nikakvu nagradu, mene će da nagradi gospodar svetova. Pravo merite na litru i ne zakidajte. A na kantaru merite ispravnom merom. I ljudima njihova prava ne umanjujte, i zlo po zemlji, nered praveći, ne činite. I bojte se onoga koji je stvorio i vas i davne narode. Oni rekoše, ti si samo opčinjen. I ti si samo čovek kao i mi, za nas si ti, zaista, pravi lažo. Zato spusti na nas kaznu sa neba, ako si od onih koji govore istinu. Gospodar moj dobro zna šta vi radite, reče on. I oni su nastavili da ga uteruju u laž, pa ih je stigla kazna u danu tamnog oblaka, a to je bila kazna jednog strašnog dana. To je zaista dokaz, ali većina njih ne veruje. A, zaista, tvoj gospodar je silni i milostivi. I kurenje sigurno objava gospodara svetova. Donosi ga poverljivi anđeo. Na srce tvoje, da opominješ. Na jasnom arapskom jeziku. On je spomenut u knjigama prethodnih poslanika. Zar njima nije znak to što za njega znaju učeni ljudi Izraeljevih sinova? A da ga objavljujemo nekom nearapu. Pa da im ga on čita, opet u njega ne bi poverovali. Eto, tako ga mi uvodimo u srca grešnika. Oni u njega neće da veruju dok ne vide bolnu patnju. Koja će iznenada da im dođe, a oni neće ni da osete. Pa će reći, hoće li nam se dati malo vremena? Pa zar oni požuruju našu kaznu? Šta ti misliš, ako im mi dopuštamo da uživaju godinama? I na kraju ih snađe ono o čime im se preti. Zar će im koristi sladak život koji su provodili? Mi ni jedno naselje nismo razorili, a da im nisu poslati oni koji su ih upozoravali. Da bi pouku primili, mi nismo nepravedni bili. Kuren ne donose đavoli. Nezamislivo je da to oni rade, i oni to ne mogu. Oni su potpuno sprečeni, i da ga prisluškuju. Zato se, mimo Alaha, ne moli drugom Bogu da ne bi bio od onih koji će da budu mučeni. I upozoravaj svoju najbližu rodbinu. I budi ponizan prema vernicima koji te slede. A ako te ne budu poslušali, ti reci, ja nemam ništa sa tim što vi radite. I pouzdaj se u silnog i milostivog, koji te vidi kad ustaneš, da sa ostalima molitvu obaviš. Jer on, zaista, sve čuje i sve zna. Hoćete li da vas obavestim kome dolaze đavoli? Oni dolaze svakom lažovu, grešniku. I prisluškuju, a većina njih su lažljivci. A zavedeni slede pesnike.
zar ne znaš da oni svakom dolinom blude? I da govore ono što ne rade. Tako ne govore, samo oni koji veruju i dobra dela čine, i koji često Boga spominju, i koji uzvraćaju kad ih ismejavaju. A mnogobošci će, sigurno, saznati u kakvu će se muku uvaliti.